Upoznavanje sa dečijim pravima. Upoznajte decu, zakonska vam prava, sve ih svata vaša, pametnica glava, da znate kako se dostojanstvo čuva i vraća u svedočanstvo. Zakon je decu na vašoj strani, vašom se srećom konvencija hrani. Ostanite kod kuće zato što vas u ovoj školskoj godini očekuje toliko lepih stvari, poput ekskurzija, kampova, matura. Lepo je biti kod kuće. Ostani kod kuće da bi što pre izašao iz nje. Sve je stalo, a to nije razlog da možemo da radimo ono što nikad u životu nismo uradili. Zato budi heroj i ostani kod kuće. Zdravo, ja ostajem kod kuće zbog svoje bake i svih starijih koji su, nažalost, najviše ugroženi. Ostani i ti. Pravo na mirno javno okupljanje nam je ugroženo, ali zato nam nije ugroženo pravo na obrazovanje. Država je uradila super stvar i obezbedila nam je online časove, tako da ostani kod kuće i ti. Pozdrav! Kod kuće je najgore, tako glasi knjiga. Zato čitaj, ne skitaj, budi odgovoran, spasi život. Zašto da ostanem kući? Ja sam po ceo dan kući. Kako i kako? Zašto i zašto da ostanem kući? Ne zato što je letnji ili zimski raspust ili je neki praznik. Nažalost, kući sam jer vlada novi koronavirus, poznat kao COVID-19. Korona je bila boginja, u prevodu znači kruna, a sada je ime smrtonosnog virusa koji je zaustavio ceo svet. Kažu da će zagrevanjem zemljine površine, sunčevim zracima i koronavirus nestati, a do tada svi mi moramo da budemo u svojim kućama. Moramo da budemo u kućnoj izolaciji, da se ne bi razboleli i ovako izgledali. Mi, deca, imamo pravo na zdravstvenu zaštitu, kao i na mirno javno okupljanje. Ali sa tim pravom u ovoj situaciji možemo ugroziti svoje i tuđe zdravlje. Mi smo najotporniji na ovaj virus, ali dobri smo prenosioci. I zato, da bi zaštitili sebe i druge, molim vas, ostanite kod kuće. Dete je svako ljudsko biće mlađe od 18 godina, ali i dete u ovakvim situacijama igra značajnu ulogu i ima velike obaveze. Zabranjena su nam javna okupljanja, naravno sa razlogom. Ukoliko ne poštuješ zdravstvene zaštitne mere, kršiš moja prava. Kao mali sigurno si maštao o tome da imaš supermoći. Sada ih imaš. Tvoja supermoć je zaštita ljudskih života. Iskoristi je na pravi način. Budi heroj. Ostani kod kuće. Ja ostajem kod kuće da bih zaštitila sebe i one koje volim. Naše pravo da budemo zdravi. Pomozi nam da ostvarimo to pravo. Ostanite kod kuće kako biste zaštitili sebe i ljude u vašoj blizini.